Čuti, prekini. Ja više neću biti deo Balkantop Stara ako mi će nastaviti da putuje s nama. Divna, brižna, pametna, zanimljiva. E, sad bi se prišlo u WC konačno. E, ajde! Dobrodošli u novu epizodu Balkantop Star emisije. Ja mislim da ni jedna emisija ne može da realno krene da Lea ne kaže ovim njenim tonalitetom. A nemaš ti to? Ne ume, pa ja to sam i rekao, razumeš? To niko ne ume ko ti. Mirka je spremala palačinke pre sat vremena i evo već sat vremena i gledamo. Spremala je i palačinke i nije pitanja. Da, kako smo disciplinovali. Čak nija, bio sam dobro, da. Čak nija, već je namazan i već ti pulovo. Već je pojel, ali čak. Ljudi, samo da vas pitam, pre nego što počnemo, koja vam je omiljena limonada, pošto je Mića već uzeo moju? Meni je ona koju ti upravo jedeš, ali... Meni sa kokosom. Meni je ona koja ima komadiće lešnika u sebi, to je prvi put da sam u životu probao krcka u ustima, bukvalno. Nije, čak ja treba vas da čekam. Ja jedino nisam probala, sve sam ih probala, osim, ja mislim da ove, Gold Creamy. To je ista verzija kao one Gold, to je nama najdraža, ali ona nema komadića, nego je smooth. Ajde, Mirka je iza kamere, tako da će da nas Mirka pita pitanja dok mi ovdje mažemo. Dobro, koji je bio najteži postupak pri počinjenju snimanja za društvene mreže? Da krenem da snimam za društvene mreže. A šta ti je bilo najteže u svemu tome? Ajde, ko će prvi? Da gledam sebe dok snimam i da sam sebi ne budem cringy. To je dobro odgovor. Da sam sebe, da. Ja sam sebi idem danas nekad cringy i ne mogu slušati pa svoj glas. Da, malo kad imam voiceover ili tako nešto. Tako da slažem se i meni možda to. I naravno, mislim, komentari svih ostalih kojih se uvijek bojiš čut i čitat, ali... S vremenom se navikneš. Meni je bilo cringe da krenem da vlogujem, pošto sam ja krenuo da vlogujem na snimanjima i onda je meni bilo jako teško da krenem da vlogujem 2015. kad tipa ljudi nisu ni znali šta je vlog i onda eto to kad sam presekao sve mogu, izvinile. Ništa, samo ti uzmi. Ja moram da kažem da je meni definitivno, prije nego što sam počela nisam ni razmišljala kako ću komentare imati, to mi još uvijek nije padalo na pamet, što je bilo najteže kod prvih 5 videa. Kako ja da pričam samo sa sobom, sa kamerom, šta ja radim? I ja kao pričam s kamerom, a pravim se da pričam, ne znam, ono kao hiljadu ljudi otprilike. Tako da definitivno ta navika na sve to mi je bila... A jeste imali moment da vas je bilo blam da previše glasno pričate, jer vas neko čuje iz druge sobe? Moji vidi na početku najtiši na svijetu jer sam tripao da me mama i tato slušaju. A ne, ja sam urlala, znači ja i danas... Hello ljudi, jebote, znači čuju me svi iz ovih kuća pored, ono, uopšte nemam osjećaj kad to radim jer baš mislim da sam ono na bini pa sad pričam ljudima, strašno. Ja moram da kažem da sam se oduševio vašom... Ovo, vaša posvećenost za snimanje videa je strašno dobra. I strašno, možda čak i malo luda. Luda. I oni danas, oni su bukvalno danas snimali videe po cijel dan. Da. Da li biste voljeli da imate decu u budućnosti i ako da, koliko? Da. Da. U nekoj budućnosti, da. Ti? Pa ja bih rekao i da i ne, moj odgovor je malo komplikovaniji, to je da, i to blizance, ovdje imam dva muška blizanca, ali... Što baš dva muška? A ne, ovo je pored, priču budu vrlo. Ne znam, volim blizance. Volim kao, i oblačio bi isto i sve. A pitaj sad Emu za mišljenje o blizancima. Ja, Lea, Ema, koja je tvoja mišljenja o blizancima? Preslatke izume, ali ja osobno ne bih voljela imat blizance. Tipa, rađe bih zabrala imat... Troje djeca, jedno po jedno. Ja mislim da ima toliko kuka da neće blizance, da ćemo mi sutra imati blizance. Ima ljudi koji kažu šta će nam dvoje iste dece. Bože, šta će nam dvoje? Ne, ne daj Bože, mislim... Ali sa druge strane, samo da završim, stoji to da sam jako upušen sa medicinske strane, jer znam koliko bolesti može da bude. Jo, Bože, jo, Bože, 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 Mićo! Ajde dalje, ne dozvolite mu da govori. Ne, mene zanima kako ti želiš imati djeca. Dvoje. Da li postoji neki intervju koga se baš stidite? Ne. Ima jedan koji mi je doneo više lošeg nego dobrog, ali nije da ga se stidim ja, nego ga je publika loše shvatila. Koji to je? Pa imala sam jednu emisiju sa jednom influencerkom, koji inače mi je dobra drugarica i koju ovako jako gotim, ali taj intervju, mi smo se generalno baš šalili u tom intervju kao što bi se ovako nekada zezale i tako dalje.
Pa upravo to i oni su shvatili kao da ja nju u tom intervju ponižavam i tad sam doživjela nešto. Dobro, imaš ti malo se. Taj kao nagni stav da si bolja od svih razdjeva. Odmah pisat ću sad to komentar. Šalim se, stvarno se šalim. Jedna što ovako sprdam uvek, ali oni će... Ne, ali ja sam ovo, ali ja moram samo da kažem da sam ja ovo upravo, ja ovo ne bih nikad rekao ovako glasno da ja samo mislim, nego je ja bukvalno ono najbeđe. No, jer to mi je bilo tada... Bukvalno to mi, ostala mi je trauma od toga, od tog intervjua, da sam ja nešto loše ovako uradila, da sam to ne. Ima li neko putovanje na kojem se niste slagali, pita Tara. Mi ovdje? Da, ceo, znači evo svih ovih posljednjih. Ja znači. Ne, moram da kažem, imali smo sadju života. Ali nije da se nismo slagali inače, mi se ovako super slažemo i oko podjela obaveza i tih stvari, recite mi svog ugla. Ne, meni je baš super samo na putovanju, tipa, ne znam, nikad mi se nije desilo da tipa da sam svoliko ljudi na putovanju da mi niko ne smeta da svi rade podjednako sve poslove. To jasno. Naprimjer, se uvijek na svim putovanjima neko je raspodijela da neko uvijek sam čisti, da neko je uvijek neuredan, samo je baš cool i jako jednostavno. Dobro, ali negdje smo i super s obzirom koliko vremena provodimo. Mislim, negdje je nekad i prirodno da imam želju da te nabodim, naprimjer, Lea, ali... Lea, inače... Dobro, da malo je bilo prošle godine. Kako se izborite sa periodom depresije onda kad ništa ne ide po planu? Hranom. Zaspimo i probudimo se. Jao, mislim da kada upadneš u tako neko stanje, treba da kažeš sebi, aj sad stvarno odmor, ali da ne dozvoliš da to stanje preovlada i da tipa taj odmor ne postane tvoje stanje tokom cijele godine. Evo kažeš, okej, okay, imam odmor 7-10 dana i onda kažeš, ajmo, idemo dan po dan, polako ću početi da radim, polako ću početi, možda u početku neće biti lako, ali u nekom trenutku ćeš osjećati bolje. To je manje. Bravo, zaslužim. Kako malo krema mažeš? Zato što toliko želim da štedim ovaj krem jer ga ostalo ovoliko malo, jer si ti sve. Jer je sve nama za. Ljudi, molim vas. Ja moram samo da vidim, ja moram samo da kažem jednu ovu za. Miče jede krem sa palačinkom. Linolade više nema. Ja jedem linoladu sa palačinkom. Alo, mi smo bukvalno danas morali da idemo da dokupujemo tegle zato što smo poneli da imamo za palačinke i danas, to jest jutros kad smo došli, našli smo jednu polu praznu teglu. Da se razumemo, ova tegla ima 700 grama. Pojeli smo 8 tegli. 8 tegli linolade za 3 dana. Naš licu ljudi. Kada snimljena prve epizode i ko je smislio ceo taj show? Ceo show je snimila osoba koja je ovdje iza kamere, mogu da kažem glavna, Kris Jenner naša. Kada je snimljeno, rekla si 14. maj 2020. Prvi lockdown kad je bio. Prvi lockdown kad je bio, mi smo ljudi bukvalno bili na vezi konstantno na Skype. Šta ti lažiš, ti nisi nikad ne pričala s nama, bukvalno si se babu najavila. Zato što sam bila u depresiji, u karantinu, ali ceo karantin sam se dopisivala samo na WhatsApp. Jesam dopisivala, ali se nikad nije javljala na Skype. Jeste ponekad. Jesmo kad smo bili neki Meksikanci i to sve, da. Ne volim previše video pozdrav, volim kontakt uživo. Ja. Ali tad je bio lockdown. Što mi je došao, što mi je kuće baviš. Nisam mogao, bili smo u drugim gradovima. Tako da, nekako je to se krenulo iz korone, iz karantina. Bilo nam je, pa mogu slobodno da kažem, pa malo čak i dosadno, zato što smo bili zatvoreni u kući, a naravno znajući sve nas mjesto ne drži. A mi smo od 11 do 1, svako večer. I mi smo bukvalno od 11 uveče do 1 uveče o svako večer pričali i Mirka došla na ideju. Krenuli smo sve to i evo ga, mislim, tu smo i dalje. Četvrta godina. Tu smo i dalje. Ne znam kako, ali smo i dalje. Jel shvatate, ovo je četvrta sezona. Strašno. Ovo je prestrašno da čujem. A prije Balkan Top Stara, Miro, koliko smo mi dugo išli zajedno na sve Balkan Dio festove? 2016. Ja sam uradila 7 komada. Mire, ljudi moji, organizovala 7 najvećih YouTube festivala u cijelom regionu. Dakle, ne u državi, nego u regionu i posle toga i Balkan Top Star. Mislim da je to nevjerovatno. Eto, molim Oskar Redu. Šta vam je najbitnije u vezi i kako treba osoba sa kojom ste u odnosu da vas tretira? Ne posesivno. Da, ne smije bude posesivno. Jel vama ljubomora merilo ljubavi? Znaš, imaš onih ljudi koji su ono kao... Ako je ljubomora, to znači... U normalnim granicama da. E, sad sam to htio da kažem, u normalnim granicama da. I super mi je nekad onako malo da neko ima, razumeš? Jer ti to nekako pokazuje da je toj osobi stalo, ali pričamo bukvalno u nekim... Ono, mizerno malim... Mikrodozama. Da, mikrodozama, tako da... I ja mislim da je najbitnije kod partnera
to smo baš nešto mi pričali juče, ja mislim, o tome nekako je bitno da jedno drugog drže, znaš, kad je jedan dole da ovaj bude gore, pa da dođu, znaš, na neku nivelaciju da budu na sredini i obrnuto, tako da mislim da je to cijela suština što se meni. I komunikacija, nedoduškavanje, ničega, razgovor, upravo to da. Bukvalno razgovor konstantno. I partneri bukvalno moraju da budu drugari, znači ako ti ne možeš satima da blejiš sa tom osobom, to no, kao nije no, ta no, osoba, jer imaš ljudi, znaš, koji su po zonu, meni je dečko, da mi bude dečko, imam svoje društvo, no. Ali bukvalno dečko treba da ti bude kao društvo i sve kao povezano. Naravno. Da. Ja samo pitam, a što ti kažeš vezama kad je tvoja prva devojka? Da, učim se sad, vidiš. Ja rekao da će me pitaš nešto. Svarno se vidi taj u Parizu kurs. Švedički kurs. Švedički kurs. Prekinite! Ja je možu mene. Napadnut. Da li ste nekada bili u situaciji da mislite da vas vaši najbliži prijatelji ogovaraju i govore svašta o vama? Ja imam mnogo ružan osjećaj. Kada nekog voliš i neko ti je blizak, a s druge strane znaš da te ta osoba ti želi loše i da te je strašno ogovarala i ti dok to ne presjećaš u svojoj glavi kao okej, to nije ona osoba kako sam ja zamišljala da ona jeste. Mnogo je teško, ali mislim da je mnogo bitno sastojiti se takvim ljudima svaku vrstu komunikacije. Slažem se. Bravo, Lea. Bravo, Lea. Ipak ovo je kod medijskog kursa u Parizu. Da, ide radi, da radi to mnogo kula. Vaše najveće iskušenje do sada? U kom smislu? Kao nešto što smo mogli, a nismo kao... Pa, verovatno, ne, postala devojka minimalno. Kao i ovo, da li smo ovo odoleli nečemu ili šta? Najveće iskušenje u poslu ti bilo nešto što je bilo najteže, a da si uspio to da prevadiš. Pa, život, generalno. Pa meni je definitivno najteže to što sam morala nekim ljudima koji su stariji od mene, jer sam prosto stariji od mene, da kažem kada nešto nije dobro, da kažem kada mi nešto ne odgovara i da kažem ne tim ljudima. To mi je bilo jako teško da naučim. Da, i postaviti se sa... Postaviti se za, i za, stati za sebe. Da, pogotovo sa veliko godina kad radiš s ljudima koji su stariji od tebe, da. I onda je to još puno gore. Pored prijemnog za kozmetički kurs u Parizu, to je bilo... Dobro, to mi je, pazi, to mi je baš bilo teško, to ga ne želim da pričam. To je bolno. Meni je bilo odseljenje, ja mislim meni je bilo odseljenje ovaj, od kuće i razdvajanje sa bliznakinjom. To je baš ono kao posebno neka povezanost, to mi je možda bilo najteže, zato što se milion stvari dešavalo paralelno, a kao moraš da odrasteš brzo i šta god, to mi je možda bilo kao... Meni možda... Da, meni najveće iskušenje bilo da ostanem normalan nakon što nisam bio prvo mesto na republičkom iz biologije u četvrtom. Jo bože, to je dobro, ja sam zapisao ti zaista imao ovaj, neko iskušenje u ovom poslu, nečemu. Imao sam iskušenje da li da pođem na ovo more kad sam čuo da ide Laja. Da li ti baš bilo teško? Nadam se će okej sam se. Ja ću tebe... Čo ću napraviti i pozivnicu za otvaranje Lejnog salona. Evo, napravim. Vidite vi sa čega on spava, sa medicine, od toga da će biti doktor, od edukativnih TikTokova do toga da će otvoriti kozmetički salon. A šta je Lea rekao za Mići? Kaže, svi normalni ljudi studiraju 4 godine, vidiš Mići se oteglo. Ajde što nije duže medicinu, nego i nepismen. Strašno. Ajmo dalje, molim. Ajmo dalje. Ovo mi je motivacija za sve u životu. Joj, ja sama sebe. Kunjem ti se, majke mi pokonku. Ja sebe dižem, ja sama padam. Kad padem, ja se dignem. Ne znam. Ti si ko Feniks? Kaj, Filip Torrent. A šta si ti? Šta si ti? Ja ništa, sam... jedno veliko ništa, jedna prazna ličnost. Ti ne znaš, neću da te vređam. Nema šta da kažem, ostao je nema. Odbijam. Ema, ti? Pa ja sam isto prvo sebi sama napala na pamet. Nekako, bravo. Mislim da mi niko ne postavlja ciljeve, nego sve sama si postavljam. Dobro. Tako da, ovo sve što radim, radim naravno prvo radi sebe i nekih svojih snova i ciljeva. Tako da... Sama sebi. Ja sam trenutno toliko umoran da ja stvarno ću da preskočim ovo pitanje nego možda da plaćam. Ljudi, ovdje morate kada ide Ruža Rukić pesma Sama sebi dobro. A čekaj, wow. Imate moment onaj da vam je motivacija inat. Kao, e, baš sad zašto ste nekli. Ja sam krenuo zbog inata. E pa da, tako mi delaš. Da li treba imati decu bračno ili vanbračno? To je za Miđu i Leo, ja mislim.
Dala bi svašta kada. Lea, you're opinionated. Ajde. Što se meni gurao i prvo? Ajde. E ovako, ne, da sad opet neko ne krene s nekim komentarom. Uopšte me ne zanima ko, kako, da li želi da se udaje. Ja bih pravila svadbu iskreno i venčanje zbog svadbe. Znači da bi imala lepe slike za Instagram, lepe vide, kao uspomena, ovo ono, ne znam što da tako mora u životu. Da, da bi mi Dušan Petrović slikao i tako to. Je, Miće da bi mi došao da nešto tu odradi sjeme, na te svadbe. Da. Samo kažem. Ali, ja, moje lično mišljenje, što uopće ne znači da sam ja u pravu, mislim niti možda jer nemam ni dovoljno godina da sam kompetentna da pričam o tome. Mislim da je bolje... Hoćeš li reći? Znači, izgovori! Mislim da je bolje kad je iskreno, kad je bračna zajednica u pitanju, iz kog razloga. Zato što nekako danas je prosto takav život i nekada je bio, da je bolje se imati na papiru, da sutra, ne daj Bože, budeš siguran i kada su neke podele u pitanju i tako dalje, zbog toga iskreno mislim da je bolje da bude brak. Što si rekao? Mislim, nešto rekao. Što si rekao? Ništa, što ništa. Kaže, oko love, samo ugovori. Ne, pa ne vezi se... Pa, evo, zamisli, ja na primjer sutra imam dete i kao udam se za... Ne udam za se Miću. Za tog čoveka. Živim s Mićem, evo, živim s Mićem i rodim u dete. I on sutra se zaljubi u Emu. I ostavi me zbog Eme. I kao Eme je ljubav njegovog života i u fazonu ideš napolje iz ovog stana. Kao nije to. A ja kao ti ono, šta da radim? A kao, vedete, jel tako? Eto tih, ajde da ih nazovimo ih pravnih razloga i tako dalje. Jer ako ulazimo u to, ajde stvarno da budemo i ti i ja i da stvarno sve bude pola-pola. To nebitno, sad će to bude onako baš individualno. Jako, da, individualno, jer ja znam i jedne i druge ljude, i ljude koji su u braku, imaju divan brak i divnu decu, i ljude koji se nisu nikad venčavali i isto su godinama zajedno imaju divnu decu. Ja mislim da samo je bitno da su ti ljudi normalni i zdravi i da to dete raste u zdravom okruženju. To da li neko hoće da ima papir, da li neće, to je lična stvar. To uopće nije recept za sreću. Upravo to. Ja bih lično voleo sutra sve to, ali opet nije ni nepravilno ukoliko neko živi neki život van svega. Naravno. Ovo mi mama rekla i ovo sam stvarno to sam baš zapamtila. I u početku sam se mnogo svađala, s njom sam posle skapirala da je u pravu. Rekla u smislu, evo, ako si kad si u vezi i živiš s nekim i mnogo se posvađate, ti bi lako u fazonu se ispakujem se i idem kući. Ako si s nekim u braku, i kao mnogo se posvećate i ne znam, hoćeš naprijed odeš kući i tako dalje, prijećeš se vratiti iz razloga što ti znaš da morate da idete i na sud i da se razvodite i tako dalje i da nekada bi onda zapravo zadržao neku zajednicu koja je dobra. On će li učutati ovo, nevojka, ne mogu da je slušao. Čuti, vekini. Kad vidim njih, bukvalno sam u fazonu, brate, kao oni ono pucaju po šavovima, brate, moram se čuvati. Moram da se čuvam, da, bukvalno gličuju. Znači, moram da se čuvam. Da li vam je lepo na ovu tvar? Da, savršeno. Da. Radite sljedeću. Radujemo se. Pa iskreno, ja više neće biti deo Balkantog stara ako mi će nasli da putuje s nama. Joj, zanim si njih dvoje na brod. Evo zato su također ugovori bitni. Znači ja ću potpisati ugovor da mi će više ne ide. I to je to. Na vagu stavljamo jednog školovanog doktora i jednu... Ali ti nisi školovani doktor. Nekako. Ne znam ko ti to rekao. Ne znam šta si ti. Koje ti je zanimljivo. Šta misliš tačno osobi sa tvoje leve strane? Divna, brižna, pametna, zanimljiva, prelepa, stvarno to mislim, poslovno tom. Pa je, me jao! I moja! E, sad bi se prišlo u WC konačno. E, ajde! Ajde ti sad zamiću. Jel, ja sam to reći suvišne, ali stvarno to mislim. Mislim za tebe da si... Vidi, okej si ovako, žao mi je što si nakon toliko godina studiranja odustao od fakulteta, to mi je stvarno žao, jer si bacio godine truda i rada, iskreno. Drago mi je da si našao nekoga da imaš podršku na društvenim mrežama kao što je Lazar, jer bez njega ne znam što bi uradio. To mi je isto drago, ali opet s druge strane za Lazara savjet, nema toliko da ga vučiš na gore, prosto on ti teret. I generalno ovako, mislim, imaš lepu facu. To je dobro. Ajde, Lazare, na Leu. Moje mišljenje o Leji je da je jako topla osoba i da ima jako lepu energiju. Na Mića, ja ćemo imati svađu Mića. Ok, ljudi, ajmo ozbiljno sad, stvarno. Mislim da je Lea jedna jako topla osoba, da je jako vrijedna i predana svom radu.
i jako, jako je svesna svoje vrednosti i to volim da vidim kod, kod žena. Baš onako znaš gde ti je mesto i to jako volim kod tebe. Jo, hvala ti, Lazare, mnogo, sam hvala. Divan kraj, ove mislim. Ja ne, ja pođeram. Kao što mi rekla, ovaj dečko, ja ne znam, znači Lazare... Da bežim. Beži. Beži, koliko te noge nose. To je moj savjet. Tije glavine vlade su prazne. Ali vi razumete... Može nam pačka se ovdje. Ima li na rade, da. Jedemo kikiriki sad. I idemo da ovo podelimo našim ostalim gostima u Maras Coastu. I vidimo se u idućoj epizodi. Bye! Ljubimo vas!